Ma cazzo si stacca? Con 12 zero. Pa jedan tvoj basic, jedan star budalo. Jel čuješ Twitche? Ne čujem se. Jedan tvoj basic je jedan stack. Kad udariš, kad udariš basic-a pak, iznad njih se... Da, i može najviše 6 da ima. Ili 5, 6. Radim! Flešnuo se, ja sam se flešnuo, koliko sam loš. I sad ću umrem, ako sad umrem ću ili on game. Aj, kupa ne pita. Jel pita koji mu kombo? Da. Pa ne postoji. Sada se čekao pet, pa onda... Šta pet? Ja još to sotim. Pitam kao vampirića. On se pravi tako velika kao na pici i... Jedna ogromna se pojavi. I kad se pravi što je da puca. I kad se pojavi jedna velika najviše damage dilaš. Što više staka veći damage dilaš. Sad tu magiju. A mi pojavi se me kao šaske jebote! A gdje se pojavi? Na jebu, i na jebu! Udari basic attack na miniona, udari na miniona! Jel vidiš to iznad što se pojavi njih? A, dobro. E, pa to su ti stakovi. Hajde, biga! Hajde! Daj mi red. Kako si glup? Ajde, ajde, je suo. Šta radiš? Morao si da mi ukradeš kila. Eee!
još kad. Čim ni izašao, ja sam ga isti, ja sam čekao da izađe, nisam teo da igram game, brad. Šta kažeš? Kažem da nisam teo da igram game tad, čekao sam da izađe, da ga kupim odmah tad. Ja sam mislim da sam prvi na Eone koji je kupio, da učem. Ali ne igram ovog čempa toliko, igram ga četvrti put u životu. Ma, ne ide i sonu. Ma, ovog bre. A, ovog civil, da nije. Civil, civil, da li si rekao civil? Civil, civil. Civil. Pa šta da ga napadim? A kako vidim da je negušen? Šta ti misli? Još, samo da putem, ali ne mislim da ga ne može putem. Ali, vidiš ovako zapravo, jer se pojavi tako na ljude. E viš? A ne, to je. Evo, e, to je tako zapravo. Na ljude! Pa moram ga putem. Pa dobro jutro! Pa... I to dila damage, budalo. Kao Ignite, kad se pojavi to pet. Evo ga Fizz. Best Fizz Eone. Hajde. Dođi, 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 dođi. A! A! Spasi me, spasi me! A ne, umro sam, jebik. A imaš ti ulti, dečko? Ne, nosio sam ulti, tu imam ulti. Umreo si, nosio si. Jebi ga, brate! Pa je stresao sam, ne znam što sam ti porogovalio. Pa ne znam. A ulti mi radi kako? Kad ima najveći, samo ga pritisaš opet. Ima, ulti ti je ogroman range i veliki damage, brad. Koji mi su, koji mi su... Ali ti nisi zadi carry, ti mora da znaš da kajteš zadi carry. A ti ne znaš što. Zadi? Zašto njega? Eto, poison, poison, spasi, spasi. Eto, je ljudi, je. Dobro, brat. Pa dobro, ovi su umreli, pa dobro, su umreli. Drake, Drake, Drake. Ja ne mogu, daleko sam. What the fuck sam uradio sad? Ovo ga solo ubijebo, te ja nisam ni gledao ovo ubijebo. Ja sam ga vakšotovao. Kod jasno? Da. A i bio je na full field. Ti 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 to vidiš hape? Bio je skroz na, skroz na full. Što ne ostane da ubijemo turret, what the fuck? Oni su izgledali. Ajde, ubij turec.
Ай, Дрейка, брат. Э, она на юге. Тебе на юге, на джангл. Один какой просто. Ти нам пелпайте! Не треба, не треба, я вам велик денис. Хайди бих! Хайде, Физа, бежи от мене да ми не сделат то демис. Хайде, Асуа, бегайте, я ще там, че вас побие, Асуа. Я не ем ульти, не мог. Немој Твич! Твич, немој да пролези кроз теб! Бежи да ти лута! Ти ти лута! Знал си! Еко го! Не мути, ајде, ајде, имам... Али нечу лутам Леону, бе, брат. Јел да лутам да ја убиемо, брат? Neću, mogu i ovako. Ej, dolazim, dolazim. Dobre debile, jebem ti mater. To što si čuo. Papa! Jel to igrate Crash Royale, brad? Ne. Jel igrate Crash Royale? Ne. Ha? Ebe, Zed, gledi na mid kako ću ubijem Jesua. Zede, jel gledaš kako ću ubijem Jesua? Zede. Veljko, gledi kako ću ubijem Jesua. To možeš 3 metra na puta. A šta je jedan metar, šta je jedan metar? Pa ima vatru u kojici, možda 3 metra... Ne šta je u kojici? Ne mogu da ga puta, ona može sa 3 metra, preko ono... 1, 3, 5, super za metra. Ko je ti skor veliko? Evo, tu sad pobedila nešto. Pa ti si već arena 5. Ne, tek ovo mi sad pokazuje da sam arena 7 ako pobedila. Brate, jel to igrate Crash Royale ili šta? Da, možda bi da peruju. Pička, čekila da mi ne bi bilo! Ne, nisam čekao, nego bi ubio i mene, jer sam na lov. Sad će Rimen me ubije, brate, sad. Šalim se. Ču ubijem ja nju. Ne seri! Koliko sam lov. Beži li si mi? Beži, beli sine, beli. Ja samo tu forku. Šta? Ja sam se fleštao sam i da ju udarim kuj da ju ubijem. Omg, kog sam, omg. Ej, te ja te sonu, ej. Pa to nije, on ne igra sonu. Nego. Hit. Ja sam ki... Si bolestan, be? Ja igram Kamilu. Kako je? Kako je? Kako je? Kako je? Ja prate se da te mi se vidim slovo, e! Ajde da gankam. Pa gankam ti sve... Gankam ti sve vreme i vam šotujem Jesua, brat. Ja mislim ti si Tona pa govoriš da vam šotam Jesua, e! Da uzmem za armor i zape. Za armor. Ili ne? Za cooldown ću li naš. Prvo. Ivan šotim. Gigi zove tu. Pa mogu si da provadi. Mogu sam da provadi. Nisam. Da pratim ovog. Ajde! Bezi, ako mi uđeš! Ben ti mat. Pomogni ti mi za to. Veljko, Veljko, pomogni mi za to. Sam aj, tak je kos, let me kos, aj med.
Zede, ako sad uzmeš ovo, neću da izbacim ni jedan video što smo snimali na YouTube, si čuo? Kažem, ako mi uzmeš sad ovo i ne daš meni, neću izbacim ni jedan video što smo snimali na YouTube. Ovo meni treba, nemoj ni da pokušaš da uzmeš. Jebem ti mater. Pa nisam dugo. Pa znam, ali probao si. Pa ti se vrena šesta, tako? Da. Mama, mi da sam kupa. Aj, sad jedna ja, hoći. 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 Aj, sad jedna ja, a nisam još Orena, cel. Evo. Ja sam žena. Manji skill to nam nema ni uči. Pobegla je. Rade Drake-a. Jo, bote, što? Krug, zašto sam po mene vas hataju? Ne mogu, pa ti si rade Drake-a. Na moj klačeš, mama. Pakistan. Šanci da ga odbe, jedino da izađu, ili da mu se bude. Ali ostavite to da se reče. Ej, samo da vidiš. Ovo je samo prošao pored tu. Ovo ću se sad. Hajde. Kako? Kako? Ovo je kako, koja je kako uspustila da se pođe. Hakker. Znate, poslavam mi gledam i gledam, ja sam zbacio sve jedno do učinu. Jebo se. Pa to, svimu se sve ne nešpera. Gledaj, zmaj. Ajde, mi ti ne možda prođi šerenu. Šet. Ne pepe, ne bi, a on će ne nešpera. Ne može ne nešpera. Ide bilo, nisi mogu da se. Mogu, to mali si mi je, to što ti ne se znam, ne mogu da se reći. Ajde bre brat. Šta ja, ja bi tjeli ne napadem, gao, kako tebi ću? Ne pričam tebi, pričam Lisinu. A, ti si moj drugar. Ili nisi, brate, umri, ko te jebe, umri. Malo prebacirna, ne, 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 ne. Šta? Zašto ne mogu da ultam, objasnite mi. Ben ti mate. Brate, nešto uradi. Ja nemam ništa. Samo slikamo, ko će se osjeći do kura.
sam, ja imam dva se... Gdje tu imam? Tu nema... Pa tu. Šta pričaš be? Pogledaj moj skor, pogledaj sami skor. Pogledaj moj skor, pogledaj tvoj skor, bacu. Pa pogledaj što bi ja trebao da imam. Ba, pogledam. Ona gleda svoju guzicu. Nema to za tebe. Gledaj, pa ona je usle sama, brat. Ajde. Ajde, breć, ja ću pobijem sam. Ajde, stala. Ajde, mama, brate. Možeš se dogovorimo? Hvala. Možeš da mi da stole? Šalim se, brat. Nisam ti jako zuki, ali čini ti se, bre. Znam se da ti da mi je ti kao kukeru, neš mi uvijek. Ti ba zna da ba se zna to ti te ide sam. Da li se uvijek? Ja, tako se vjero, da radim kraj tako mi se stavio. Tako je gumi. Što ti nam će napravi da... Kako? Skill. Šta hoćeš više, brate, ja te kjerujem. Pa pogledaj moj skor, pogledaj tvoj skor. Po 4-4-7, šta hoćeš? A pogledaj moj. 21-2, lej! Ja tek sad provolim, imaš 21. On ima pol. Koliko je skor? I više skor. Nije zbjelike, da se više provolim. Opet sam uletio! Ne, ja nemam kako ne A, umrela. Šta će ti A, ne. Polako ne ti Ej, jebi. Imao sam 4 ta gold, jebi. A evo ovo ću kupim, ovo nisam dugo kupovao. I sad ću ovo oni. Kako sam ja glupko kurac, ne napasam ovo. Treba se baciš u, da kad izađeš ili izbaciš ovo na YouTube. A? Ili izbaciš ovo na YouTube. Hoću. Hoću, nećeš, ako bude pentica. Šta, ako? Ako bude pentica. Nemoj mu gaći u živote, ja. Gaći u živote, ja. Ka jebem te pa tebe. Serem se tebe. Serem se tebe. Pa ne, stvarno. Da ja tebe pratim. Ja sam ih ubio sve, brat. Samo... Ne mi kao jedan kumac, ja zapu! Nahli koji damage dealam, ja ne znam šta je ovaj champion, bre. Dobro. Šta sam dobio sam S. Easy peasy.